sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Navala. Ispred instituta Torlak formirana je kolona ljudi od ranih jutarnjih sati koji čekaju svoj red za PCR testiranje. Slobodnih termina za PCR testiranje na lični zahtjev nema do 20. augusta. Na Torlaku se ne zakazuje, ali se čeka, povremeno u veoma dugačkom redu. Ispred instituta formirana je kolona ljudi od ranih jutarnjih sati, njih oko 50, i svi oni stoje i čekaju svoj red za testiranje. Građani su stigli već u 5 sati 30 minuta, a najčešći razlog za testiranje navode poslovna i turistička putovanja. Testiranje na Torlaku se ne zakazuje, a rezultati se dobijaju isti dan. Radno vreme je od 8 do 15 časova, a kako kažu u institutu, često ostanu i duže kako bi testirali više stotina ljudi.